Pa jebi. Ma napolje. Ko je da ovo je neki dres? Tako kaže za muškarca. Ako ne može da jede. Ej, znaš kako? Molim. A ti je gora prvi put. Odgovara, tako mi odgovara. Toliko. Kakav ovo je jede kako smo ušli. Možda vidim. Pa da sam ti rekao, daj ovoj drugi, ti bi rekla, aha ne, taj ne govori. A čoveče, ja sam uzela krevet odmah. Šta je problem? Ja znam da si uzela krevet. Sad ne bi ti volala, znaš što bi ja sad volala? Da imam šteku cigara, pa nemam jebote, razumeš? Pa što nisi stavila ugovor? Pa šta tebe boli tuo za to? E tako. Lepo sam te zamolio, lepo... Nemoj te fore, ti si tu 10 godina i sad ti meni kao, ja ću krevet koji ja hoću i kraj. Nisam ja ovde 10 godina. A samo se skloniš ovde, dođeš, pušiš cigare i to je to. Bukvalno. Da nastradaš ni kriv ni dužan. Pa da. Šta će tek biti? Haos. Ja, lepa je kuća unutra. Ti nikada nisi bio, jel da? Nisam. Bio Stefan, mislim i Ivan i ovi što su bili prošle sezone. To je lepa svetla je unutra. A verovatno će da kad sediš ono malo duže vremena te bole oči. Da, jako su svetla, da. Jako su svetla. Ja sam čula da se ne gasi svetla kad se spavaju, to je istina? Ne znam, prošle godine nisam gledao uopšte i ne znam kakav je kontekst. Možda, verovatno, ja mislim da u 6 ujutru se gasi. Daj Bože. Znaš, mislim da ne sme da bude upaljeno, mada ja sam uzao ono za... Ja sam. Pa, ja to nikad nisam koristio u životu. Pa nije. Kao, možda pomogne, ne znam. Ja sam. Čepove i to ne možeš da staviš. Muzika ujutru, kad krene, mora ustaješ. Nećeš se probaš. Ja sam kupila te čepove, ali opet čujem. Čuješ kroz njih? Pa dobro, da. Gde si, brate, kao? Nije pivo, prazno. Što hoćeš, pivci jedno? Ko će mi dati cigaro? Evo ću ja. Čim dobijem cigare, ja ću da vratim svaki koma cigare. Ne, zaista hoću. To ide s kamatom. Imam tamo cigara desna. Ne, vratit ću zaista, nego ne mogu da verujem da nisam ovde da stavim. Imaš kod mene cigare, evo ti. Uzmi slobodno. Ne paniči, a? Dala sam onom dečku visokom... Pa nisu sve to dame koje stavi kod sebe u šeru. Mi nemamo gde žene. Pa ja sam razmišljao kad sam krenuo da li da stavim, da li ne stavim, rekao... Pa šta ću raditi? Ja šta ću da radim do ujutru dok ne radim. Kako ide, bratika? A? Polako, brat. Gde si, gde si? Pa nemam, pa mi je ovde. Gde si se smestio tamo? Dupli! O, još će rošta dobro. Šta je? Uzve dupli, brate. Šta? Krevet. Pa sad kad ti dođe neko kad... Uroš. Beži. Uvijek da ovdje imamo s onim crncem. Sve dobro. Pa vidio sam, brate, taj... Jel bi crnac Uroš, a ne bi? Pa, ne znam. Jel vam je siguran crnac ili ne? Ja sam se osigurao. Sa strane, znam ko je pored mene, sad za ovo ne znam da... Čekaj, vi ste sad tamo gde sam i ja, ali tako? Pa znaš šta, pametnije ti tako... Mora delimo te neke čigare dok mi ne uneskove. Evo ti, brate moje, kad sam krenuo da delim, nek ide. Ima ovo kutije, mislim da će nam, daj nam nedeljom, 7 kutije. 7? Pa tako se vam potpisao. Ovo tvoj? Nedeljno, jel? Ne. A dobro, to ti super. Ako je ovo tvoje, onda je taj moj. A ako je onda... Sada se ne snimaju. Ovo onda je ovo moj. Ne znači. Ma ne, nemam pojem čini. Ne znači. Ja već ovo mi se slaži. Šta je bilo, krevet, a? Pa ne jedan krevet. Znaš da vam prvi rekao da će tu spavati? Ali nije ga zauzeo. E. Nije ga obeležio. Ne, okej, mislim, okej, ali stvarno je rekao. Ja ga ne volim uopšte, ali je rekao. Uraše, ko se kako izbori? Rekao, ali nije zauzeo. Meni je rečeno, zauzeš... Sutra ćeš dođeš u radnju i ostaćeš bez svega iz radnje za jedan sat. Ko? Za to borenje. Pazi malo, polako. Neću nikom sa šlitom, čoveče. Ne moraš sa šlitom, nego polako, ne moraš... Neću polako, s tim starim iskusnima znam ja, neka, neka on svoje, ja svoje. Dobro, ti ne puši. Hvala ti na savjetu, ali... Ma ništa, bre. Baš mi briga. Ostaći i on, znaš kako sam ja? Ne, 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 veruj
takva sam ja, vidjet ćeš. Kad me neko dirne, dušu ću ti dati, ali i uzeti. Ja sam cijela života se borim kroz život, ja sam dete s ulice i ne dam uopšte da mi... Dobro, ovo ti je maratonska trka, polako. Polako, eto, odmah se zahuvalo. Šta da radiš? Na startu se pokažeš i ćao, brate, neću ja da mene niko zajebava. Mogu, poštujem i cenim i sve to, ali ja svoje, tu se svi bore za sebe. Moj brat. A znaš što me je najviše iznervirao, što on kreće na kulturno, znaš, onda namazanje, znaš, e pa... Dole. Možda veruješ da on nađe jedini jednu pivu koju postoji, koju je neko zaboravio. Ima detektor za piva. Ugrađen detektor za pivo ima. Bukvalo. Sada nas snimaju sad ili uvek nas snimaju ili kako je, vi znate? Evo sad ću ja ti gažu. Ne. Da. Ne. Ne možemo da znamo jer sad je u toku emisija. Možda nas puste malo. Snimaju nas samo ne na svim kamerama još uvijek. Da, možda.